Potpredsednik Narodne stranke Miroslav Aleksić izjavio je da se u julu mora postići dogovor o izbornim uslovima i da se moraju precizirati rokovi i način primjene dogovorenog, kako bi bilo dovoljno vremena za pripremu za izbore, ako oni budu održani na proljeće 2022. godine, navedeno je u saopštenju Narodne stranke. Predsjednik pokreta Dveri Boško Obradović izjavio je da ukoliko ne dođe do poboljšanja izbornih uslova, on više neće učestvovati u razgovorima. Zamolili smo urednika Nove srpske političke misli Đorđa Vukadinovića da iznese očekivanja u vezi sa promjenom izbornih uslova. Ja nemam neka velika očekivanja, ali mislim da će određenih pomaka biti. Mislim da se i vlast, a i opozicija su shvatili da su se opekli malo, jer vas je navijala za bojkot, opozicija je unapred išla sa bojkotom, a na kraju nisu procvetali, ako smem da kažem, ni jedni ni drugi. Iako i dalje mislim da je odluka o bojkotu onakvim ustavima bila ispravna, nažalost, jedina moguća. Ali za razliku od nekih kolega, ja sam uvek govorio da je to poslednja opcija, zadnja opcija, a ne prva, kao što su oni malo zavedeni i onim snagom protesta i onom masom na ulicama Beograda i to nekom euforijom koja je stvorena, misli da sad režim samo što nije pao. S druge strane, Aleksandar Vučić i SNS su računali da će biti baš super, sad će dobiti skupštinu bez te dosadne opozicije, bravo, pa se ispostavlja da su dobili jednu farmu, mislim, i da su dobili potpunu legitimaciju, realno, u međunarodnim relacijama tog parlamenta i da je sam Aleksandar Vučić zbog toga mora da najavi nove izbore za godinu dana, mada godinu dana je sada prošlo. Upravo, a on će naravno pokušati to da odloži koliko god može. Dakle, ja daleko toga sam optimista, ali mislim da će nekih pomaka biti, zato što se nadam da će izvući određene, kažem da su izvukli određeno naručenije i jedni i drugi. Vlast deluje kao da je to super za njih i da i nož i pogača u njihovim rukama, plus ova lažna opozicija ili ajde fikus opozicija ili nazovite ih konstruktivna opozicija. Znači, on je čitav paralelni proces izmislio. Vučić, čini se pravni proces da ne bi te ustupke male koje daje, da ne bi morao da ih čini toj mrskoj, pravoj, oni će reći izdajničkoj opoziciji. Dakle, ja imam mnogo rezervi na ponašanje mojih opozicijnih kolega, ali prosto se zna otprilike šta je opozicija. I, nažalost, ono što se mora priznati, to je da na svakoj krivini neko otpadne. Dakle, na prošlim izborima su neki poslednji čas poklekli pa izašli na izbore, pa sada su mnogi poklekli pa izašli na ove, odnosno priključili se ovom dijalogu, takozvanom paralelnom. Ali, uprkos tome što to jesu udarci za opoziciju, makoliko se mi pravili da to nema veze i šta nas briga, oni su otpali, to jesu udarci kada vam kolega neki dojučerašnji ili doskorašnji legne na rudu. Ali, s druge strane, to doprinosi nekom pročišćenju malo opozicijnih redova, tako da ja, kako rekao, ne bi se uopšte odrekao bojkota kao sredstva i ozbiljne pretnje bojkotom, ali naglašavam kao poslednjeg sredstva, a ne da idete to i navijete za tu opciju. I uz, kažem, neke ustupke koje će biti da li zbog pritiska spolja, da li zbog toga što će neko se malo pametiti u redovima vlasti, očekujem da će biti loši, ali ipak podnošljivi uslovi. Ako ne budu, nažalost, bojkot ostaje na sceni kao, ali kredibilna pretnja. No mislim da očekujem analitički gledano, mislim da bojkot ovog puta neće biti, ali će nekih ustupaka od strane režima morati da bude. Potpredsednik Narodne stranke Miroslav Aleksić rekao je da je svima u interesu da se u Srbiji održe izbori na kojima će učestvovati svi akteri, a da li će to tako i biti, prema njegovim rečima, ne zavisi od Narodne stranke i drugih stranaka koje su bojkotovale izbore, nego od vlasti i da li će ona biti spremna da normalizuje politički ambijent. Urednik Nove srpske političke misli Đorđe Vukadinović je s druge strane naglasio da očekuje da će se neko malo opametiti u redovima vlasti, da će biti loši, ali ipak podnošljivi izborni uslovi, a da ako tako ne bude, bojkot ostaje na sceni kao kredibilna pretnja. Ipak Vukadinović misli da analitički gledano bojkota ovog puta neće biti, ali da će nekih ustupaka od strane režima morati da bude.